Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Kao što smo najavili prošle nedelje, Dragan Džajić je gost i u današnjoj emisiji Agape. Gospodine Džajiću, dobroveče i dobrodošli još jednom. Dobroveče. Dakle, nekako smo napravili uvod u prvom delu emisije o vašoj igračkoj karijeri. Ostao je samo taj jedan detalj, dakle, vaš odlazak u inostranstvo i kasnije povratak u Crvenu zvezdu. Naime, da ponovim pitanje iz prethodne emisije, dakle, mnogima je zaista nejasno kako to da jedan od najboljih igrača svih vremena, što evo da se podsjetimo i France Futbala i njihovog žirija koji želi da vas uvrsti možda i u idealnu jedanaestoricu, da nije u inostranstvu odigrao za neki veći klub. O čemu se tu radilo? Znamo da je Jugoslavija u to vreme imala i specifične zakone, da mladi igrači nisu mogli da napuštaju. Da li su nedostajale ponude, što čisto sumnjam, ili je neki drugi razlog u pitanju? Pa evo, ja ću da vam to objasnim. Volim što ste me to pitali. Naravno da kad sam imao 22 godina, to je bilo evropsko prvenstvo u Italiji i kada sam ja zaista igrao dobro i u toj godini sam bio i treći igrač u Evropi proglašen, i da sam tada imao najveće ponude. Međutim, to se nije završilo samo na tome, jer ja sam tek bio... Ko vas je tada zvao? Ja sam mogao, recimo, da odem u Italiju, odmah posle te utakmice, čak bilo je tu prisutno puno naših novinara koji su videli kad mi je Faketi prišao posle utakmice i pitao me da li bi ja igrao u Italiji. On je bio kapitan italijanske reprezentacije i ja sam, naravno, to je bilo odmah posle utakmice, ja sam rekao, Italija je lepa zemlja, ovde igraju veliki igrači, ali propisi su propisi. Ja sebe nisam želeo da opterećujem sa nečim što sam znao da je nemoguće. Da. A to znači, morao sam da čekam 28 godina da dobijem dozvolu da idem u inostranstvo, a tada sam imao 22 godine. Mislim da bi me to odvuklo na sasvim drugu stranu. Ne bi imao punu koncentraciju, da sam razmišljao šta nisam otišao, iako su tad ponude bile i da daleko je bolje tad bilo igrati u Italiji materijalno nego što je to bio slučaj igrajući u Jugoslaviji. To je svima bilo poznato. Ali ja sebe nisam želeo da opterećujem sa tim. Međutim, nije to jedina ponuda. Ja sam imao puno ponuda, imao sam i kasnije. I u jednom trenutku ja to moram da ispričam vama i to je ono što me muči i što ne razumem što se to nije ostvarilo. Prvo, nekako sam, baš zato što sam imao neko ime koje je bilo veliko za ove prostore i način na koji sam igrao, uvek su mi se dešavale neke stvari gde bi normalno trebao da imam malo protekciju u neku, ja sam tu nailazio na prepreke. Bili smo na jednom turniru u Španiji, u Badahozu. Bio je Real Madrid, bila je Zvezda, bila je Granada, lokalni klub i Sporting iz Lisabona. Sjećam se da smo putovali iz Pule avionom do Sevilje. U Sevilji smo nismo ni prespavali, nego smo odmah ušli u autobus, bila je jako temperatura visoka. Putovali smo 7-8 sati autobusom do Badahoza. To je negdje na portugalsko-španskoj granici. I samo smo ušli u hotel, istuširali se i otišli smo na stadion. I igrali smo utakmicu sa Sportingom iz Lisabona. Pobedili smo sa 6-1. Ja sećam, mislim da sam igrao briljantno tu utakmicu. Na toj utakmici je bio i Real Madrid. Rukovodstvo Reala je gledalo tu utakmicu i mogu da vam kažem da je odmah posle utakmice stupilo u kontakt sa našim rukovodstvom, sa Miljanom i odmah su ponudili da igram utakmicu nekog datuma, ne mogu tačno se setim, protiv, jer je to oproštaj Genta. Gento bio jedno od najboljih levih krila svih vremena na svetu, igrač Real Madrida i on je imao jubilej.
I onda smo mi rekli, oni kažu, obratit će se jednom pismo, ali moli vas ako bi to bilo moguće da dođemo. Ja sam stvarno igrao fenomenalnu tu utakmicu. Došlo je pismo, ja sam imao problem sa leđima. Tada, imao sam jako veliki problem, a dan pre tog njegovog jubileja igrali smo utakmicu protiv Tottenhema u Beogradu, to je bilo kup UEFA i pobedili smo 7-0. Ja se sjećam se da je doktor Ercegovac, vojni lekar koji je vodio računa o tom mom problemu sa leđima. Ja nisam mogao da igram bez injekcije. I on je ušao u gužu, pošto je to bilo veliko interesovanje za tu utakmicu i maltene ekipa koja se zagrejala već i sudija je trebao da da početak utakmicu, on je ušao u svlačionicu, ja sam ga čekao. Dao mi injekciju, ja sam tako istrčao na teren. Dobili smo tu utakmicu sa 1-0 i ja sam rekao Miljanu da ne želim da putujem u Madrid, ne mogu jednostavno. Ohladio sam se, imao sam jake bolove, međutim Miljan je insistirao, pa nemoj, pa ideš, pa nema veze, dobit ćeš tamo neku masažu i sve, i ja sam pristao. Ja sam pristao da odem na tu utakmicu, dočekali su me mnogo lepo, dali su mi poklone i Gento je počeo utakmicu, igrao 4-5 minuta i onda se prekida utakmica, skida dres broj 11, daje ga meni, podiže mi ruku. Tako da je to bio najbolji znak da sam trebao da budem naslednik. Jeste. Jer oni mene ne bi zvali tek tako na tu utakmicu, jer je to već i preko drugih ljudi je to bilo da je to stvar gotova. Ja sam odigrao tu utakmicu, bio je protiv jednog portugalskog kluba. Vratio sam se veoma zadovoljan iz Madrida. Miljanić je bio sa mnom. I šta se dalje dešava? I ja odlazim u vojsku. Imao sam već 27 godina, ali to realno ništa nije smetalo. I kao vojnik dobijam ponudu, dolaze ljudi iz Atletico iz Madrida. Dolaze kod mene u vojsku preko posrednika i oni su već čuli bili za Real. I nudili su mi uslove, davali su mi avans. Onda sam ja pozvao Miljana i rekao sam mu, došli su mi ljudi ovde iz Atletika, šta da radim? On kaže, nemoj Dragane, ništa da potpisuješ, ja idem u Real kao trener i rekao mi je nešto što ću vama da ispričam, mada sam ja to već govorio. Kaže, evo, imam i Navalu u kojoj će igraće Amancio, Velasquez, Santillana, Roberto Martinez i ti. I sad, obzirom da sam s Miljanom bio 7-8 godina, bio mi je trener, bio mi je vaspitač, učitelj, ja sam rekao, dobro, ja ću da odbijem ovo, očekujući, već je bilo pred kraj mog vojnog roka, idem u Madrid. Međutim, šta se dešava? Ja izlazim iz vojske i očekujem poziv koji mi nikad nije stigao. Tako da, eto vidite, dešavaju se neke stvari, ja sam odbio Atletico, pitali ste me kako to u Bastija, ja sam posle toga... A čekajte, ima objašnjenje ova priča? Ne. Ako znate šta, onda bi trebali još jednu emisiju da pravimo, da vas ne bi utrčio. Pokušat ću u što kraćem roku da vam ispričam ovo. Posle toga, ja sam ostao tu u Beogradu, igrao sam neke utakmice i dođe mi poziv iz Paris Saint-Germaina za turnir u Parizu. Pozvani smo ja i Cruyff da gostujemo kao pojačanja u njihovom tradicionalnom turniru koji se svake godine održava u Parizu. Ja sam otišao u Pariz i bili smo na tom turniru Cruyff i ja i igrali smo utakmice i umeđu vremenu Ilija Pantelić koji je bio golman Paris Saint-Germaina kaže, Dragane, došli su ovde ljudi iz Bastije i mole me da porazgovaraju sa tobom, kaže, da li bi ti došao u Bastiju? Ja sam rekao, slušaj, pa kaže, kad te molim, ja sam tamo proveo 3 najlepše godine u mojej karijeri, iako je tad branio za Paris Saint-Germain. Kaže, nemoj, zbog mene, nemoj da ih odbiješ, idemo da ručamo, pa tvoja je stvar ako hoćeš i ako nećeš. Ja sam rekao, ajde, učinit ću to zbog tebe. Otišli smo na ručak, bio je predsjednik kluba i direktor kluba. I onda posle ručka
smo razgovarali, sad ja nisam znao francuski jezik, Pantelis mi je prevodio i kaže, molim te, oni te pitaju šta to, koji su uslovi, da li bi došao. Pa ja sam rekao, ne znam, pa nisam razmislio, pa to je nešto iznenada je ovo. Pa kaže, znaš šta, kaže, ti reci jednu cenu, pa kaže, posle, kad se vratiš u Beograd, ti razmisli, jel hoćeš ili nećeš, ali reci im nešto da znaju otprilike. Ja sam se malo razmišljao, rekao, sad ću da lupim nešto, pa šta bude. I ja sam napravio jednu cenu, tako rekao sam, evo, to ako dođem, da je to tako i on. Sjećam se da je predsjednik uzeo onaj savjet, uzeo nešto je račun ovako i kaže, bon Dragan, me pur troazan, kaže. Kaže, u redu, Dragane, ali za 3 godine. I ja sam to rekao, u redu, nema problema i ovo. Ja se vratio za Beograd, očekujući da nikad ne doću. Međutim, već za 2-3 dana su najavili dolazak, hotel Jugoslavije su već uzeli su ovaj smeštaj i došli su. Ja nisam obavestio u zvezdi bilo kog niti kući moje. Bila je ponuda za mojih 29 godina dobra. Bila je dobra. Odem u Bastiju, oni mi sve to urade što sam tražio od njih i jednostavno ostao sam tamo da igram fudbal. Mogu vam reći da mi je bilo mnogo lepo, da sam mnogo zadovoljan, da mnogo volim Korziku, da sam godinama išao na letovanje tamo, odlazio sam i sa porodicom i sa decom i nekako evo i dan danas skoro sam razgovarao sa gazdom hotela gde sam ja živeo i pričali smo o nekim stvarima, o nekim utakmicama i mislim da su me ljudi mnogo tamo volili, a i ja sam zavoleo Korziku i imao sam veliki broj prijatelja. Pa verovatno i dan danas vas pamte, jer vi ste najznačajnije ime koje je igralo u tom klubu. Pa mogu vam reći da sam stvarno dobro igrao i drago me sam ostavio takav utisak kakav jesam i Bastija jeste mali klub. Bastija jeste klub, ali ja nisam mogao da biram sa 29 godina i sa 21 ili 2, a danas ti igrači odlaze i sa 17-18 godina. Jednostavno, bio je tako vreme, bio je takav period i eto, na tome se sve to završilo, tako da žao mi je zbog mog CV-a, što nisam recimo igrao godinu ili 2 dana u Real Madridu, zašto sam očekivao, zašto su oni bili zainteresovani to, ne malo, nego puno. I kad sam ja najbolji igrao, ali eto, desilo se nešto i ostala mi je ovako mrlja i kad su neki ljudi u pitanju, ali eto, život teče dalje. Nije to jedina. Pa ne, ali gledajte, da vam se ispunilo sve što ste mogli da iskoristite, to je da budete i prvaci Evrope, kako sa reprezentacijom, tako i sa Crvenom zvezdom, pa onda bi to bio ideal i da ste završili u Realu, onda biste stvarno ušli u red besmrtni. A ne, znate šta, mislim, bez ovako, ja sam glat mogao da igram u to vreme za Real Madrid. Pa naravno. Mislim, apsolutno nije bilo ništa sporno. I u tim godinama, kad su oni bili zainteresovani za mene, a da ne govorim da sam otišao recimo sa 22 godine, što bi sad tako igrači se dovode iz velikih kluba, ne znam, Argentinci, Brazilci, ovi koji dolaze u te velike klube, to su mladi igrači, ali jednostavno, kažem vam, ja jednostavno nisam smeo da razmišljam da bi mogao da odem pre 28 godina. Ali ljubav prema Zvezdi je bila toliko velika da, naravno, posle Bastije se vraćate u Crvenu zvezdu. To je jedna, da kažem, odlika velikih šampiona koji znaju kada treba da se povuku. Šta je po vama bio parametar da je dosta sa fudbalskom karijerom? Ja kad sam se, prvo sam očekivao sam, oni su u Bastiji su me molili još da ostanem makar godinu dana. Moj predsjednik bio jako bogat čovjek. Jako bogat čovjek i on je bio zadovoljan što je mene doveo i što je sve tamo bio zadovoljan kako sam ja igrao. I on mi je dao mi je zaista nešto, ne bi sad želio da se hvalim, dao mi je izvanredne bio uslove za odem 3. godinu. Međutim, ovdje su me iz Zvezde zvali, prvaci smo države, treba nam iskusan igrač, da igraš, sad igramo u Evropi, tvoje iskustvo, sve ovo tvoje. I onda malo pritisak od kuće mojih roditelja da se vratim i ja u tom razmišljanju se vratim. Ja se vratim se u Zvezdu i već posle 6 mjeseci ili godinu dana vidio sam da već nije to kako sam ja želeo da bude.
pre svega Zvezda je imala mlad tim, dobar tim, igrao se i Pižon Petrović i Dule Savić i Bogićević, Sušić. Bila je jedna dobra generacija Zvezde, mladi igrači koji su bili mlađi od mene 90 godina i ja više sebe tu nisam video. I rekao sam sebi, iako sam se fenomenalno osjećao, bio sam zdrav, bio sam ovako u punoj snazi još uvijek, ali ja znam šta je Zvezda, znam njenu dimenziju, znam šta se očekuje od mene i ja sam mislio da ja sve to ne mogu da ispunim. I onda sam sam sebi rekao, Dragane, ovo je tvoj kraj. Još pogotovo jedna utakmica, igrali smo u Splitu protiv Hajduka, to sam već pričao za hrvatske medije i u jednoj akciji, ja sam uvijek isticao tu svoju brzinu, u jednoj akciji bili smo ja i Rožić iz Hajduka, koji je bio spor igrač, kad sam ga gledao ranije dok sam igrao u Jugoslaviji, važio je za sporijeg igrača, mada je on pozicijalno dobar igrao. I u jednom sprintu on pre od mene na loptu. I ja sam u tom sprintu, sećam se, i dan danas rekao, ovo je moj kraj. To je to. I to je, ja sam odigrao tih posle 6 mjeseci u Zvezdi i samo sam rekao, gotovo, ovo je moj kraj. U Zvezdi nisu verovali, niko nije verovao da ću da igram još godinu dana. Samo tu godinu. Ja sam i posle toga imao jako ponude, pogotovo iz Amerike. Imao sam ponude, dolaze tu ljudi, ne. Jednostavno sam, rekao sam, fudbala dosta, to je kraj za mene. Ništa nisam tražio da radim, ni u Zvezdi, ništa. Jednostavno sam želeo da prekinem sa fudbalom. Jer ja sam igrao tih 15 godina non stop, imao sam uvijek to opterećenje, uvijek sam morao da igram onako kako se od mene očekivalo, nije to lako. Igrao sam za veliki klub, za mene Zvezda, veliki klub, za mene Zvezda, jedna velika odgovornost i kao igrača i posle kao predsjednika i direktora. I jednostavno, ja onda kad sam smatrao da ne mogu sve to da uradim i da ispunim, najbolje da ne budem prisutan tu. Tako da je, evo ja sam sve pričao, nisam dozvolio da me pitate nešto drugo. Ne, pa iako, kao što kažete, ništa vi niste tražili, očigledno da je Crvena zvezda žela da vam se na neki način zahvali na briljantnoj fudbalskoj karijeri i svemu što ste pružili za taj klub. I oni su vam dodelili jednu funkciju tehničkog direktora za koga nije baš bilo najjasnije šta on treba da radi. I kako ste to lepo rekli na jednom mestu, ja sam sam osmislio sebi funkciju. Kao što rade zaista ljudi koji su stvaraoci, koji imaju neku viziju, koji imaju imaginaciju, koji imaju nešto stvaralačko u sebi. Šta ste sebi sami postavili kao cilj tad? Sve ste dobro rekli, tako da ne znam šta da dodam. Prvo, oni su tražili, nisu hteli da tek tako se oprostim. I onda su, prvo smo im nudili da budem trener. Ja sam rekao, to sam ja davno donao odluku da ne želim da sjedim na klupi, niti želim da budem trener. Pa su me ubedili, pa ti si šef stručnog štaba, pa ti uzmi nekog trenera, ti samo da budeš tu prisutan. Ja sam rekao, to ne dolazi u obzir. Ja sam i rekao, ne tražim ništa, niti, pa ne, pa ovo, i onda šta da budem, da budem kao tehnički direktor. Meni se to nekako svidjelo, to sam naziv, rekao dobro u redu. Međutim, niko tad iz Zvezde nije znao šta bi trebao ja da radim faktički. I moram da priznam da sam tu ulogu ja sam osmislio. I onda sam čekao neki moment. Prvo, želao sam da dovedem najbolje igrače u Zvezdu. Želao sam sa prostora bivše Jugoslavije. Nije mi bio cilj da dovodim igrače, neke, evo, sad smo ga doveli, pa će biti za 2-3 godine. A Zvezda nema vremena, nema strpljenja da vi čekate nešto dugo. Zvezda je klub koji traži rezultate, traži odmah. Traži odmah da potvrdite, a ste prvaci i sljedeće godine. I stalno to traži. Ja sam to osjećao. Duboko u sebi sam to osjećao. I onda sam želeo tako da se ponašam. Naravno da mi je bilo veoma stalo da dođem do nekih rezultata, da dođe do uprave kluba neko moje mišljenje i da imaju poverenje u ono što ću ja da radim. I moram priznati da sam se tako nametno da apsolutno nisam imao problem. Ako sam teo ovog trenera ili ako sam teo ovog igrača, da nisam imao prepreku. U 90% slučajeva. Nekad je bilo pa ne može, pa je skupije, pa ne možemo tako, ali to je bila manjina. Ako sam teo bilo kog igrača, rekao sam ovaj mi treba, ovaj mi je neophodan, hoćemo ovog trenera, naravno nikad samostalno, ono, svoje glavo, nego sam se
imao tu određeni broj ljudi s kojima sam se ja konsultovao i moram da priznam da su me u velikoj meri poslušali, ali eto vidite, sad kad podvučemo neku crtu, iza toga su stajali rezultati i morao sam stalno da se dokazujem. Morao sam, jer su me za sve malte ne pitali. Ne samo što su me pitali u klubu, nego su me pitali novinari. Svaki dan sam imao novinare, sam morao da objašnjam kao da sam igrao, da sam bio trener, uvek su mene pitali. I kad sam ih stavao na drugu stranu, uvek su mene pitali. I uvek sam bio u novinama, u medijima, gde je meni to nekad smetalo. Nekad sam ja, kad ujutru otvorim novine i vidim Džajić, ovo ili ono, meni je bilo više preko glave. Jer znate, ali jednostavno, eto, Zvezda je takva, takav je klub bio, ja sam to, nije mi bilo lako, nije mi bilo lako pustiti i popularnost i sve to, ali odgovornost je bila neverovatna i da sam to sve morao da izdržim, da sve morao da izdržim. Ne kažem da je samo na mene, ali velika većina je sve spadala na mene. Naravno su tu bili igrači i treneri i drugi ljudi iz uprave, ali sve se nekako vrtelo tu, šta si rekao, kako si rekao, kog dovodiš, kako su igrali, menjate ovog trenera, dovodite nekog drugog, sve to išlo preko mene. Knjiga Agape Antologija 5 sadrži 12 odabranih razgovora sa akademikom Vladetom Jerotićem iz serijala Agape. U knjizi možete naći odgovore akademika Vladeta Jerotića na pitanja kako da upoznamo sebe, koje su glavne prepreke u procesu samospoznaje i zašto je velika životna istina da samo dela ljubavi ostaju. www.agape.rs Milutin Milanković piše da će nauka Miki Alasa trajati kroz večnost, ali da on želi da čuva uspomenu na čoveka. Tako nastaje knjiga Čovek ispred nauke, koja kroz anegdote piše o najuzbudljivijem životu u nauci, životu akademika i Alasa Mihajla Petrovića. www.agape.rs Ivan Đaja, Jovan Cvijić, Atanasije Nikolić i Ruđer Bošković razumeli su šta je potrebno udahnuti da bi se časnije hodalo kroz nedaću. Put su popločali velikim sjajnim delima. Večnost osvojiše srcem. Knjiga Zvezdobrojci 2, dom su njihovim nepoznatim pričama. www.agape.rs Da, doćemo do te 1986. godine, kada ste vi napravili jedan projekat koji se zvao Crvena zvezda, prvak Evrope, za 4 ili 5 godina. 5 godina, za petogodišnji plan. Petogodišnji plan. Pazite, projekti su zapravo slova na jednom papiru. Tačno. Jel tako? Tačno. To može svako da sedne i napiše i to svako ima kao neki san, kao ideal. Ali kako od nečega što je fluidno, što je san, da se pretvori u realnost i u delo? Evo, znate, ja sam pratio situaciju. Mi smo igrali Jugoslaviju. Jugoslavija imala izvanredne klubove. Su bili od Partizana, Dinama, Hajduka, Veleža, Vardara, Sarajeva, Želinčara. To su sve bilo jako dobrih timova, jako dobrih igrača. I mi smo tu dupla kruna prvenstvo, osvajali smo sve i nekako se to, osjećao sam da se stvara i među našim navijačima nešto, da traži još malo nešto više. I onda smo ovako osmislili, ja sam to u dogovoru sa profesorom Veljkom Aleksićem, bivšim igračem koji je bio profesor na Višoj trenerskoj školi tu u Beogradu, i on je bio vrlo pametan momak jedan, i onda smo se dogovorili da osmislimo, da napravimo jedan projekt, pa ćemo da vidimo za narednih 5 godina da osvojimo nešto u Evropi, da pokušamo. To smo mi izneli, ja sam imao taj govor i čak sam ceo taj plan moj. Slušali su me sa takvom pažnjom kao da sam govorio da ne ide mnogo daleko, da ćemo da dobijemo Kosovo ili nećemo. Bili ste sugestivni, sigurno ste verovali u to. Ali verujte, i sjećam se i te skupštine i tog mog govora koji je bio takav taz da je to neverovatno. I veliki aplauz koji na kraju krajeva je. Jer je stvarno to bilo nešto, izgledalo je fenomenalno, ali ne verujem da je neko baš pomislio da ćemo to i da ostvarimo. I eto, mi smo posle 3 godine, pre svega napravili smo dobar tim, dovodili smo i one igrače
koje smo želeli, uglavnom. Desilo se nešto sa dolaskom Belodedića koji je, ja sam uvek govorio da je to dar sa neba. Slučajnost je takva bila da smo njega dobili. Bio nam je po meni, mada bi to bolje treneri ispričali, po toj levoj out liniji, po levoj neki, da se izražnje fudbalski, manevarski levi spoljni igrač, to je bio Siniša Mihajlović. Doveli smo i njega, čak smo za to vreme u Jugoslaviji ga dosta platili i on je to odradio na najbolje mogući način. To je nešto što je falo u nekom ovog izgledu. Mada moram da priznam da i Ljupko Petrović, koji je to bio izvanredan trener, koji je radio sa njima, tako da je se to sve lepo uklopilo. Imali smo jednu dobru atmosferu, bili smo prvaci Evrope i tu je bio kraj. I ja moram još nešto da vam kažem. Raspadom Jugoslavije Zvezda toliko izgubila da ne znam kad će da stane na prave noge i da se oporavi od svega toga. Taman kad smo posle 45 godina bili i prvaci Evrope. Mi smo bili prvaci Evrope pre Barcelone, pre mnogih klubova bogatijih, ali smo imali i publiku, i atmosferu, i igrače i mogli smo da učestvujemo godinama, da nije došlo do raspada Jugoslavije. Kad je već došlo do raspada Jugoslavije, već je situacija bila sasvim drugačija. Da, vi ste to zaista u najkraćem sve preneli, ali ja bih da vas ipak vratim, po mom mišljenju, možda na tri neka ključna meča, utakmice koje Crvena zvezda odigrala do te sezone kada je osvojila. Dakle, već se videlo da Zvezda može da se nosi sa najznačajnijim evropskim imenima kada smo ovde u Beogradu pobedili Real iz Madrida sa 4-2. Da. Nesrećno smo tamo opet izgubili 2-0. Potom, još veća nesreća je Crvena zvezda Milan kada nas je to magla, jel tako, sprečila. Ali mnogi izdvajaju tu utakmicu protiv Kelna kao jednu od prelomnih, jel tako, kada smo ovde ostvarili sjajnu pobedu sa dva fenomenalna pogotka Dejana Savićevića i nekako ležerno, nonšalantno smo otišli u revanš. Svi izdvajaju tu utakmicu da nekako, možda da smo tada pobedili, da ne bi kasnije ponovili taj uspeh zapravo 91. To su sve bili dobri nagoveštaji, ali ja sam vam rekao malo pre šta je Zvezdi falilo. Da. Ja sam vam rekao malo pre, sad ću samo da vam ponovim. Sve je to u redu. I Zvezda je recimo mogla i u Kelnu da prođe, pa mi smo kod 0-0 imali toliko šanse da smo mogli da damo samo jedan gol, mi bi prošli. Ali nismo imali da izguramo. Da izguramo to i da osvojimo evropski trofej. Nismo imali ovako realno. Mi smo mogli u datom trenutku, jer imali smo individualce jake koji su mogli sami da reše utakmicu. I sve je to bilo to, ali kao kolektiv i ovo za nešto da dođe do stvarnog cilja, falilo nam je to. Mislim da je to Belodedić bio ključ i da je bio Siniša Mihajlović. Sve drugo je nekako bilo ukomponovano. Sve drugo je to funkcionisalo i moglo je da bude onako kako treba. Da, ali gledajte, koliko sam ja čuo, za neke od tih fudbalera njihov dolazak je zapravo jedan scenario za avanturistički film, za neki triler. Evo da krenemo od Belodedića, zaista čudesna priča, prvo kako je taj čovek prešao granicu, jel tako, to je zapravo bilo ilegalno da se okupila neka ekipa, da je on imao ekipu, jel tako, u Rumuniji, da je on zapravo ispod reke nekim kanalom prešao, jel to sve istina? Da, da. Pa on je, toliko koliko sam ja razgovarao sa njim, on je ispod neke reke gde su mogli da, ne da plivaju, nego su, to je nešto plitko bilo, pa ispod nekih mostova, gde su njega sakrili, ti njegovi prijatelji, i da on je tako prešao granicu. On je tu rođen u jednom selu ili jednom malom mestu na granici sa Rumunijom i tu je nekako prešao i on je zaista se iznenada pojavio kod mene u kancelariji. Pojavio se kod mene u kancelariji, znate kako, imali smo tu dosta sreće, pre svega što je on želeo Zvezdu. Jel se on sam pojavio ili postalo interesovanje sa vaše strane? Ne, on se sam pojavio. On se sam pojavio, jer jednostavno nismo mi ni mogli da dovodimo igrače iz inostranstva. I mi smo imali mnogo problema da ga registrujemo za Zvezdu, ali našli smo takvu vezu, Cvetković i ja, došli smo do situacije koja je mogla da nam pomogne. I bio je jedan menadžer iz Brazila koji je znao Avelanža. Avelanž je bio predsednik FIFA-e.
i uz određene ovako sugestije i sve to, došli smo do Belodedića. Inače, moglo se završiti drugačije. Kažete da taj momak je nekako odskakao od ostale ekipe po svojoj ozbiljnosti, po svojoj disciplini. Evo, jedan detalj, ostaće mi upamćen, kako ste ga vi u slačionici snimili, kako, na primjer, vezuje kopačke. Da, on je ostavio takav utisak na sve igrače, ne samo na nas. Da li zato što je živeo u Rumuniji, da li zato što je on bio i neki u vojsci, imao neki čin i posle toga imao neki čin poručnik, potporučnik, ne znam ni sam više, bio je jako disciplinovan. Vi vidite njega na treningu, na utakmici, njegova priprema kakva je bila za utakmicu. Jedna ozbiljnost koju je pokazivao na treningu, koju je pokazivao na utakmicama, i tako da zaista ostavio utisak na sve nas u upravi kluba, na trenera, na svoje igrače. Evo, danas bilo s kim da pričate od igrača koji su igrali sa njim, reći vam isto što sam vam i ja ovo rekao. Tako da je drugo što je on bio zaista dobar igrač. Ja se sjećam njegov trener i saigrač i prijatelj Mirče Lučescu, koji je sa trener u Dinamo iz Kijeva, bio je dugo Šahtjora. Videli smo se u Italiji kad je na oproštaju Zika, koji je igra za Udineze, pa je bio i on. Bilo je tu nas puno gostiju i on mi je rekao, kaže, doveli ste Belodedića. I onda sam ja rekao, pošto ga mi igrački ize po imenu nismo poznavali toliko. Ja sam Iako rekao, je osvojio sa Stevom Kup Evrope. Znate, to je ono što smo pričali, televizijski prenosi malo poznajete, nije ni bilo to toliko toga. Ja sam ga rekao, Mirče, rekao, recimo on te kakav igrač. Boga ti kaže, kakav igrač. Vidjet ćete kakav igrač. Da. Tako da, mislim, eto, on je dar sa neba. Tako je bio, odigrao je u Zvezdi izvanredno. Ali možemo reći još jedno. Njegova želja bila Zvezda i on je voleo tu da bude ovdje u Srbiji. Mislim da su ga svi voleli. Voli su ga svi, evo i dan danas ga voli. On, mislim da nije pogrešio uopće što je došao. I u Beoradu i naravno u Zvezdu. Još jedan igrač, da kažemo na neki način, slučajno možda dolazi u Zvezdu. Reč je o Robertu Prosinečkom, za koga saznajete tako preko nekih posrednika, jednostavno nije imao dobre uslove u Dinamu, on se žalio, je li tako, neki od rođaka vam je prišao? Jeste. Bili smo u Zagrebu, smo igrali jednu utakmicu i bili smo, mislim, hotel Espanada je bio, znate kako, puno sveta, pre podne dolazi Zvezda, uveče je utakmica i navijača. Meni priđe jedan ozbiljan čovjek, ovako, starije, baš je bio dosta stariji, i kaže, ja sam ujak od Prosinečkog. I on bi ima probleme ovdje u Dinamu i on bi želeo da dođe u Zvezdu. Međutim, ja sam takvih slučaja imao kroz to što sam radio puno. Ja sam pre dolaska u Zagreb bila ona emisija Indirekt koju je vodio Marko Marković i prikazivane su golovi sa prethodnih utakmica i sećam se jedne utakmice, mislim da je igrao Dinamo i Železničar iz Sarajeva i njegovo ime ovako zvuči dosta privlačno, Prosinečki, i meni je to ostalo ovako u sećanju. I on mi je rekao, to radi se o Prosinečkom. Ja da bi se što brže oslobodio od njega, ja mu kažem, pa dobro, neka dođe on utorak na trening, pa ćemo da vidimo. Ja sam samo više zato da bi bio slobodan, nego zato što sam znao ko je Prosinečki i kakav igrač. I bilo je, sećam se, bio je utorak, ja sam sedao u kancelariji, bio je lep dan, i odem da gledam trening. I pogledam, igrali smo na dva gole, vidim jednog dečka, onako plavokos, vidim izvanredan talent, ja nemam pojma, znam sve druge igrače, ne znam koju. Ja se sjetim da sam rekao da on dođe i da dođe na trening. Bio je Vasović trener, ja mu priđem posle treninga, rekao, Vaske, čini mi se da ovaj dečko dobar igrač. Pa kaže, čini se i meni. Rekao, molim te, reci da popodne dođe Vladica Popović na glavni stadion, doći ću ja da pogledam još malo, da vidim da li je to ovo što sam vidio, da li je to stvarno. Kaže, u redu.
on zakaže trening posle podne, dođe Vladica Popović, a vidim, znate, vidite odmah talentovnog igrača. Ja sam prišao posle treninga, rekao, reci mi, imaš ti neke papire da ti on kaže, sve je to kod mog oca. Pa rekao, kako da dođemo do oca, pa kaže, mogu bi on da dođe i da donese te papire. Kaže, neka dođe sutra. Ja obavestim Cvetkovića i kažem, Cvele, radi se, čini mi se o izvanrednom igraču. I sutra dan dođe njegov otac, mi smo konsultovali Konstantina Zečića, koji je bio za pravna pitanja tu. Otac je njegov donio te papire i on kaže, ovaj dečko je slobodan, ako hoćemo, možemo odmah da potpišemo sa njim. Tako smo uradili. Potpisali smo ugovor sa Prosinečkim i tako je došao Prosinečki. Ali ipak sa Darko Pančevim je ipak bila mala drama. Pa znate šta, ako počnemo o svakom, sa svakim ali igra, je znate kako, Pančev je bio na ovim prostorima igrač od njega su otimali klubovi. Da. I Partizan, i vjerojatno i Hajduk, i Dinamo, svi su ga želi i još puno igrača koji su, pa i Sinišu Mihajlovića i ne znam još ko je sve došao tu, tako da ali, znate kako, morate da nađete neko rešenje. Dobro, Zvezda je veliki klub i Zvezda je, mimo svega ovoga što sam ja pričao, Zvezda je privlačna sama po sebi, tako da popularna je klub. I pogotovo posle kad smo napravili taj uspeh u Evropi, onda ste mogli još lakše dovoljiti igrače. Ali nekako je malo neočekivano da je najbolji transfer i od Savićevića i svih i Pančeva imao Siniša Mihajlović. Da ste ga najskuplje platili, ako se dobro sećam. Njegov dolazak da. Da, da, da. Njegov dolazak da. Sinišin dolazak da. Da. Kreće onda put ka vrhu Evrope. Da se zadržimo eto na toj stanici koja je veoma važna, zove se Bayern München. Mislim da ste čak bili usamljeni u tome kada se obavljao žreb, da ste vi sve vreme ponavljali hoću Bayern, kao neku mantru koja vam se ispunila. Jeste, upravo tako. Upravo tako. Posle Leipciga, kad smo igrali na utakmicu sa Drezdena, kad smo ih pobedili tamo, Cvele i ja smo otišli u neizvlačenje. U Cirih. I ja sam mu sve vreme puta govorio, on viče samo nemoj Bayern. A svi kažu, ako prođemo Leipzig, samo nemoj Bayern. Ostao je još Dinamo, Spartak, Moskva i Marseille. Pa ja sam rekao nešto, rekao, zašto ne Bayern? Prvo sam verovao da imamo bolji tim. To iskreno kažem. Drugo, doći 15-20 hiljada Jugoslovena, naših tamo, koji će da navijaju za ovo. Drugo, nema tim, dobar teren tamo, motivacija samo, da se ne preplašimo. I mi izlačimo Bayern, svi tužni, ja kad se vratio iz Ciriha u Beograd, pa gde te Bayern, svi su bili protiv. A ja sam bio ubeđen da je to najbolje rešenje. Dobili ste još jedan znak sa neba da je to dobar bio znak. Je li vam se taj dan rodila ćerka? Kad je izvlačenje tog dana, jeste. Kad smo izvukli, tad mi se rodila ćerka. Jeste, 22. marta, eto. Jeste. Jeste imali neke specijalne pripreme prema igračima, kako da ih ubedite da jednostavno su bolji od Bayern? Znate kako, neki deo što pripada stručnom štabu, to je pripadao Ljupku Petroviću, to je pripadao igračima i da ja sad sebe ne ističem u neki preplan. Ja sam radio deo onaj koji sam ja trebao da radim. Naravno da sam uvijek bio ili u slačionici ili prisutan, ali osnovni deo, glavni deo je pripadao treneru, igračima, njihovim sposobnostima. Ja sam jednostavno verovao u te igrače. Verovao sam u igra. Ja sam stvarno verovao da možda bijemo Bayerna. I mislim da smo ga potpuno zaslužno pobedili. Čak smo trebali u Minhenu da ga pobedimo i sa 3-1, a u Beogradu smo kod Kostanja 1-0 promašili 200% šanse da već sada rešimo utakmicu. Tako da, eto, ništa nije slučajno, imali smo tim, mogli smo da igramo sa svakim timom u Evropi, tako da nije ni čudo što smo u toj godini. Ja znam samo jednu stvar, kad smo posle odlazili na izvlačenje u Cirih, kad nas vide predstavnici drugih kluba, evo, kaže, evo, samo nemoj Crvenu zvezdu. U toj meri smo mi bili doveli klub u pravo stanje, u ono stanje koje je Crvena zvezda u tom periodu zaista zaslužila.
Da, ali velika drama, naravno, posle u Beogradu. Stojanović prima gol kroz noge. Pa dobro, eto, nesreća jedna, da primimo taj gol i onda, znate kako, pa vidi, taj tajac na stadionu, pa ja mislim kao da je, ne znam šta, kao je bila sahrana, ne znam koga. I na 2-1 stativa, se sećate, u kontrafelšu odlazi na suprotnu stranu. Jeste, mora se da imate i malo sreće, mislim, bez toga, apsolutno, ali onda se Bayern otvorio, naravno da ima dobar tim, da je tim koji je mogao da vas pobedi u Beogradu, ali nekako, eto, desilo se to, ali ja vam pričam do 30. minuta kad smo dali gol i posle toga dve šanse koje smo imali, mogli smo da vodimo sa 3-0. Nije se to desilo, nesrećan gol, da to nije se desilo, ne bi ni bilo to 2-1 za njih. Mi smo apsolutno dominirali, pa ko je god gledao utakmicu i mi smo zasluženo u ove utakmice bili bolji od Bayerna i zato smo zasluženo otišli u finale. Dolazi do finala. Kažite nam koliko ste možda tu uticali na odluku kakva će taktika biti protiv Olimpika. Znamo da je Zvezda igrala jedan prekrasan napadački fudbal. Za sve je bila iznenađenje da je igrala povučeno. Da li je to bilo neka stvar kolegijuma ili je Ljupko jednostavno donio tu odluku? Ja ću da vam iznesem svoje lično mišljenje. Nije tu bilo. Taktika je takva kakva jeste. To su sve igrači koji su prethodno igrali. Jednostavno, tako je tekla utakmica. Oni su se plašili nas, mi smo se plašili njih. Oprezno. Odvijalo se tako iz minuta u minut i negde pri kraju svima je bilo pa šta bude. Penali, pa da. Nije to da je Ljupko rekao, sad se vi povuste, pa nemojte, znate kako, nije to, nije ni lako doći do neke šanse. Pa vi sad, ako gledate finalna utakmica, da li to reprezentacija ili su klubovi veliki, da ima dosta taktiziranja, da to nisu najlepše utakmice. Prethodne utakmice su uvijek mnogo lepše nego one završne finalne utakmice. Tako je to bilo i sa utakmicom. Nije Marsel bio bolji od Zvezde, niti je Zvezda nešto bila bolja, ali eto tako, penali su stvar lutrije. Meni je drago da su svi izvođači šutirali izvanredno, eto, a trofej je već, on nema cenu, to je nešto što ostaje za sva vremena i to mora da se pohvalimo. To mora da ostane u Zvezdi bez obzira ko će sutra da rukovodi i da radi. To je za ove navijače, oni uvek mogu da se ponose sa tim. Naravno, ne treba stati na tome, treba nastojati da možda u nekom narednom periodu dođe neka situacija da možete opet to ostvariti, ali ono što je ostvarno, izvinite, molim vas, to je nešto što se ne zaboravlja. Ja moje goste često pitam o snovima. I pre nego što smo počeli ovaj razgovor, pitao sam da li želite da pričam o tome, da li sanjate. Vi ste rekli da, evo i prethodne noći sam nešto sanjao, ali imam jedan specifičan san koji sam usnio pred finale Kupa evropskih šampiona u Bariju. Znate kako, obično se san kad nešto sanjate, pa zaboravite često. Da. Tog sna se ja sećam. Sećam se dobro. Jel biste nam ga rekli? Znate šta, sjećam se da sam se išao sam, penjao sam se neke, bile su stepenik neki, pa stepenik po stepenik, pa oblak, pa sunce, pa oblak, pa sunce, i idem gore više, jer ako dodirnu i oblak i sunce, i onda sam ovako jedna kućica i mala jedan prozor, evo kao što je ovaj ovdje ispred mene, i ja ovako se guram i uđem tu. U tu kućicu, a gore je sunce. Znate, da li to nešto znači, ja sam ispričao vam taj san ili ne, ali znam, samo sam išao gore stepenicama, gore, penjao sam se, pa malo oblaka, pa malo sunca. Kao što je bila di tekla ta utakmica, malo ne znate šta će da bude, a na kraju ste došli. Ušao sam tu gdje treba i bilo je gore sunce. Ako to nešto znači, mada slušajte, ja ne znam da tumačim snove. Pa kažu ovi stručnjaci da je važno i kakav ste osjećaj imali. Nije samo to šta ste tu, nego kako, jer ste tu doživjeli kao nešto pozitivno, usnuili ili kao neko ushićenje. Ja sam mislio da je to pozitivno, onako objektivno, posle tog sna. Ja sam mislio. I to vas je grejalo sigurno. Grejalo mi, jeste. To je istina. To je istina, jer vi imate tu, ja sam posle igrao sa igračima, ja sanjao sam ovo, sanjao sam ono, pa onda da će biti dobro ili ne, kroz ovih 15 godina koje sam igrao i ovo koliko sam bio i koliko je utakmica prošlo.
koje sam doživljavao na određeni način, tako da ovaj, uvijek neko vam kaže, ja sanjao sam ovo, da li je dobro ili nije i tako. Crvena zvezda i sljedeće godine pravi veliki uspeh. Nažalost, već su počele sankcije, je li tako, Crvena zvezda nije mogla da igra u Beogradu, ali i pored toga ostvaruje veliki uspeh, čak se odlučivalo u posljednjoj utakmici u Sofiji protiv Sampdorije. Sjajno smo krenuli, je li tako, Siniša Mihajlović ponovo je dao evrogol, što se kaže, ali šta se onda desilo, došlo je do preokreta? Pa ne, jednostavno, to je lako. Prvo smo bili kažnjeni, igrali smo sve utakmice van Beograda, a vi znate šta znači Beograd, šta znači Zvezdin stadion, šta znači atmosfera, podrška navijača, mi smo bez toga igrali, malo je falo da i tad dođemo. Mislim da Belodedis nije igrao na toj utakmici, da je imao žute kartone. Da. Poveli smo 7-0 i eto, nismo izdržali, šteta, mada je već tim počeo tako da se osipali, da smo ostali kompletni i da smo igrali u Beogradu, igrali bi sigurno finale. Pa da. Pa ja sam vas pitao, rekao, skoro je ceo tim ostao isti kao i prethodne godine, nedostajali su samo Prosinečki i Binić. A vi ste mi rekli, pa to je to. Kao što su nam ovamo trebali, jel tako, Siniša? Da. Ja ne znam, ne mogu tačno setim da li je Belodedić igrao tu utakmicu u Sofiji protiv Sampdorije ili nije. Mislim da nije igrao, tako da je to bio veliki hendikep, ali sad u ovom trenutku ne mogu da se setim. Da. Evo, ostalo nam je još jedno 5 minuta do kraja emisije, pa bih nešto govorio o vama kao ličnosti. Zapravo, podelio bi mišljenje drugih ljudi, oni koji su sa vama delili sportski život, karijere i ostalo. Bilo mi je neverovatno da, na primjer, jedan Englez je rekao, kaže, urođena prirodna skromnost. Ja bih rekao, evo, pomenut ćemo i to, ali na jedan onako krajnje suptilan način, iako ste prošli jednu veliku životnu dramu i pokazalo se da to sve što je učinjeno da je izgleda bilo zlonamerno, ali da vi sve vreme nikoga niste ni optuživali za to, niti osuđivali, ne daj Bože da ste imali potrebu za osvetom. Pogledao sam i jednu izjavu vaše supruge Branke, koja je onako zaista iskreno i sa suzama u očima rekla da ste vi samo na trenutku rekli, žao mi je tih ljudi. Dakle, jel ste zaista tako to dobili sa, ne znam, kućnim vaspitanjem, ne znam, ste rođeni sa takvim karakterom, da iako ste imali sve predispozicije po tome šta ste postigli u životu, da kao da vam je neki mali Dragan sve vreme u glavi govori, budi na zemlji, budi skroman, budi pristojan, budi kulturan. Pa ja ne bih ništa dodao više od toga što ste vi rekli. Prvo, teško mi je da pričam o sebi, ali kroz ceo život, kroz celu karijeru, kroz sve ovo što mi se dešavalo, moj moto je uvijek bio da ostanem na zemlji i da se ponašam onako kako sam se ponašao sve ove godine, koliko sam prisutan i u javnosti i u sportskom životu, a i van toga. Prema tome, mislim da čvrsto stojim na zemlji, da sam čvrsto stajao i kad sam imao 16-17 godina do današnjeg dana i želim da tako ostane do kraja. A ljudi imaju pravo na mišljenje i ja to ne mogu ništa da im zabranim, ali ja sada govorim o tome, o nekim svojim ljudskim osobinama, to prepuštam drugima. Da, evo, samo tačno sam zabeležio, kaže, nenametljiva i prirodna skromnost, kaže Englez, i potpuno odsustvo samozadovoljstva. Izdvojio sam ovdje i mišljenja raznih najvećih, kao što je, na primjer, Rajko Mitić je uzebio, da su vas kovali u Zvezde kao jednog od najvećih. Pa možda evo za kraj da vas pitam, ko je po vama bio igrač koga ste najviše uvažavali tokom vaše karijere? Ko je najbolji igrač sa kim ste igrali u timu? Ko je najbolji igrač protiv koga ste igrali? I ko je možda najbolji koga ste ikada gledali? Nije lako pitanje. Nije lako pitanje. Znate šta, teško se to opredeliti, jer u plejadi svih ovih ljudi i dešavanja
i igrača s kojima sam radio i ljudi koje sam upoznao, teško je tako izdvojiti nekog i reći to jednoga. Znate kako, ja sam sretao i puno dobrih igrača i puno dobrih ljudi i puno dobrih prijatelja, naravno i onih suprotno. Ne znam šta da vam kažem. Ne znam šta da vam kažem, koga bih mogao da izdvojim. Bilo ih je zaista mnogo i trebalo bi mi vreme da malo razmislim, da nekog ne povredim, da ne uvredim i da kad odem kući da se kajem što to nisam uradio. A dobro, igrali ste pored jednog Pelea. Ne. Gledali ste i Maradona. Što se tiče, moj ovako igrač koji je bio u to vreme zvezda, koji je bio fenomen jedan, koji dan danas je Pele. Ako bi sad tražio najboljeg igrača koji se meni sviđa i koga ja obožavam da gledam, je Messi. Naravno, tu je bio još plejada i drugih igrača. Kad gledate Mesija, on vam uvek ponudi nešto što jednostavno kao da je sa druge planete. Mnogo dobrih igrača i pored Mesija i dan danas igra u svjetskom futbalu. Ne znam dalje šta ste me još pitali. Pa evo, na primjer, u Zvezdi, ko je po vama najbolji igrač koji ikada igra u crveno-belom dresu? U Zvezdi bi bilo je tu dosta dobrih igrača. Ne bih mogao jednog i bolje da ostanem na tome da ne izdvojim jednog igra. Ne mogu, jer ja živim u Zvezdi, radim u Zvezdi, radio sam i to i da izdvojim sad jednog ne bi. Bilo je zaista nekoliko ovako suptilnih igrača, igrača evropskog i svjetskog formata i ne bi se opredelio. Nedavno je bila izjava Ljupka Petrovića, čini mi se, da je rekao da je, na primjer, prema Dejanu Savićeviću jedna nepravda izvršena, jer nekako nije izdvojen u odnosu na generaciju. Šta vi mislite? Pa, znate kako, ja, svako ima pravo na svoje mišljenje. Dejan je bio zaista veliki igrač. Njega publika i dan danas voli, obožava ga. Ne znam po čemu bi ga izdvojio kad su njega već svi izdvojili. Ima tu, zašto nije zvezdina zvezda, šesta zvezdina zvezda, jer jednostavno u tome da li je trebao da bude ili nije, neka procene oni ljudi koji ga vole i on je po nekim svojim igračkim sposobnostima to je zaslužio. Ima samo tu jedan problem. Velika većina ovih zvezdnih igrača je igrala po 10-12 godina. I sad kad je to, ja nisam bio tada u Zvezdi, kad se određivalo ko će da bude zvezda peta, šesta ili nadalje. I treba da postoji oni ljudi koji se dokazuju, ali mislim mora da se zauzme jedan stav da to bude jedan period malo duži koji ste proveli u klubu. I znate, jer 2-3 godine nije dovoljno da budete nešto i da vas izdvoji iz toga. Jedino ako niste neki van zemaljas, pa ne znam šta možete da osvojite. To uopšte ne pocenjujem mišljenje ni Ljupka Petrovića, niti bilo kog. Lično cenim Dejana Savićevića i cenio sam još i mnoge druge igrače. On je zaista jedan izvanredan igrač. Ali kažem vam, to kad se, ako je već to napravljeno tako, ko su zvezde, mislim da treba ipak voditi malo računa i proglašavati ga na taj način. I za kraj pitanje, gospodine Đajiću, evo, pričali smo o prošlosti, ali pitanje glasi: Crvena zvezda danas, Crvena zvezda sutra, i da li nekako iznutra verujete da je moguće da se napravi ponovo neko slično čudo kao 91. Znamo kakva su sada pravila, da nekako su bogati klubovi još više favorizovani. Postoje samo dva izuzetka, je li tako, iz jugoistočne Evrope, to su Steaua i Crvena zvezda, koji su uspeli da naprave takav uspeh. Znate šta, i kad smo mi bili prvaci, niko nije verovao da možda budemo. Pa tako, evo, da verujemo da će možda jednoga dana doći i taj dan kad će zvezda ponovo biti prvak Evrope. Gospodine Đajiću, hvala vam najlepše na gostovanju u serijalu Agata. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer. Rečnik psihologije Žarka Trebješanina sažima stotina i zamenjuje 50 stručnih knjiga iz različitih disciplina psihologije. Ovakav stručni i sveobuhvatni rečnik psihologije sadrži 5000 pojmova. Rečnik psihologije je dragocen i pouzdan vodič svima i laicima i stručnjacima koji dolaze u kontakt sa psihološkom literaturom. U prodaji su nova izdanja Agape knjige Svi moji putevi vode ka Srbiji, delo francuskog humanitarca Arnaud Guyona, autobiografije Nikole Tesle i Mihajla Pupina u jednoj knjizi,
Agape Antologija 4, koju čine 12 razgovora po izboru akademika Vladete Jerotića, kao i Zvezdobrojci, autobiografski zapisi Tesle Pupina i Milankovića o njihovom odrastanju. www.agape.rs Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.